naprawdę nie znam. Nie, nie, nie. Dobro večer! Ja mogu ti? Idemo! Da si ti normalno. Jebem ti, majke, da prije! Majke, ti nemam usta! Dobro, ja rekla kad si izlazila, jebem ti, majke! Daj da zajedno vidimo! Pijemo, bre! Idemo! Idemo! Kako smo te dozvali? Možete se već pominjali svaki Božji dan. Dozvali smo se. Ranju, legendo! Ti si... Kuljice si bolji od polovine ljudi ovdje, evo verujem. Ja kad ti kažem. Čekimo nešto da se pozdravimo odmah. Zatim, zdravo, tebi si nova. Ja sam Anđela. To je moja sestra. Vidi riba, smršala, smršala riba. Smršala si riba. Jako si smršala. Mačko! Ćao! E, molim vas, gdje mi je macika? Cica. Čekajte, ja moram prvo Jeleni Golubović da se obratim. Ćao, Anđela. Da ti kažem, zdravo, mačko, čekaj, molim prvo Jeleni Golubović da se obratim i da ti pružim ruku izvinjenja, molim te. Da primiš izvinjenje od mene. Ja se izvinjavam tebi i tvojoj porodici za ono što sam te počupala i gledaocima televizije Pink. I da ti kažem da sam ja bila ovoj privedena i da je sve ovaj istina i da su velike kazne za ono što sam ja tebi uradila. Ja želim da se i ti van sudski poravnamo, ako je to uopšte moguće, da ne bi plaćali advokate i ovo i ono i svašta nešto. Ako si iskrena? Iskrena sam, najiskrenija sad od srca, rekla sam i u studiju. Ovo je ovo ruka pomirenja, ti si ovde ovaj jako bitan reality i potreban igrač i svaka ti je čast za ono što im radiš. Ti meni ništa nisi skrivila, meni su neki drugi ljudi skrivili ovde u kući ove neke stvari i to se samo na tebi prelomilo i tako da, eto, molim te primi ruku izvinjenja. Pošto sam kasnije čula od Jacksona da je to bilo zbog njega i pošto... Nije, ne, to je bilo zbog nekih, skup nekih ljudi, ali eto, ja ti se izvinjavam i to je to. A ovo je poklon za Macu od mene. Hvala. Ja sam ti kupila čizme, Maco, dve ogrlice i tri sjaja sam ti donela, to ti je lično od mene. Hvala. Tako da to je to, ne zajebalo si, mrtvo sam ozbiljno. Sada si je majk posao. Šta kupila sam ti, zato što... Ah, pa polako, čekaj tek da mi unesu komplet stvari. Jebemo nju. Ja mi je počela. Reci mi, moj kurica zna da ćeš ti moćeš. Ja ne znam, ja nisam isto znao do skoro, tako da... Dobila sam poklon. Ja mislim da zna. Ja bih samo zamolila nekog u kuće da mi da papuče, ako nije problem. Papuče, ajde. Ovo što? Enđe, pa šta je? A što si uzela Viki u to? Ko je? Pa to. To mi je ogrlicu. Pa kako si to uzela? Pa da znaš. Pričat ću sa svima, samo da ne bude, neću pričati, pričat ću sa svima i svima imam da prenesem nešto i da kažem i... Samo sam ja, samo sam bukvalno imam tremu veliku i nije mi ono, i sa tvojom majkom sam isto razgovarala svo vreme, tako da ono... Šta misliš da će neke nove ribe? Ne, sa njenom. Ja sam se baš ponadala zbog tebe. Luninom, da. Pa nisam sa tvojom, s tom nisam imala ni... kontakta nekih, ono, što bi pričala s tvojom majkom. Ma da videla se ti majku na televiziji, lepa žena, iskreno, baš. E, hvala ti, bolje te našla. A, vidi, mi gledamo kao, e. Da, stvarno što ste stali, ja mu te tako ću. Da, daj mi papuče, molim te. Gde si, Miljane, legendo! Jo, tebe sam podržala, znači, kao... Brže ću ti šta je bilo. Jel' dobro? Da, moraš da ispričaš sa vozičku dozvolu, to je hit. Ajde, sad... Priča sam ovim! Samo da uzmem s očom! Priča sam Jacksona prije nekina. Da, moram sad odmah. Jelčo, gdje ćeš konfer? E, ljubavi, ne znam, ajde staviti ga tu negde na sred sobe. Ja moraš tamo. Ajde, leći ću ja tamo na onaj krevet. Vidio, poljubila, vidio. Šta je bilo? Ovo je Dijani krevet. Ja ne verujem, majke. Jaaa, nemaš neke pufnaste, neke male. Ali ovo isti na žudom. Pa ne to nego, kao zmata mi Jelena. Ne, jesam iskrena, stvarno, zaista. Šta vraćam? Ali samo bilo šta, da ti ne bole noge. Neočigledno da nisam. Ja nisam da mislim da će još jedna da se nastavi bez mene. Zato što ja sam što bez mene. Ne idem, ja nemam ništa. Bez monsona, bez jakove. To sam ti ja ljubav imao, da znaš. Onda ja treba da idem kući. Treba neko slabo da idem kući odmah. Ja sam znala da ćeš da je. Čije su ovo babuče? Hvala ti, ljubav. Ko mi je legao u krevetu? Ja. Aha. A gdje je meni poklon pička ti materna ona?
Eto koliko si bitan, vođa čopora. Evo, se doleš ovo. Eto, vođa čopora. Nije ološa djevojka koja bi nahranila 100 puta, da ti ja kažem. I to nije ološ. I ovom ološu, kako ti nazivaš nju, su polomljene cipele i to je moj znak pažnje za nju. Nije to ko zove cipele? Pa za valjda Zorana. Tako da, eto, to je moj znak pažnje za nju. Čizme idu zimsko vreme. Bravo, Anđela za macu. Ne, ja sam to bez tebe kupila. Ne, ja sam njoj kupila, to je moja volja i to je moja želja i to je to. To je zimska čizma za nju da ima za žurke. To ima ne, ne, nego sam mislila da si i ti polomila neko. Imaš dve ogrlije. Svaka ti čast za mas. Ništa, tako da to je to. Ja? Otišla da nasi tebi... Ovaj, kako mogu da vidim? Ja izvoli, slobodno probaj, ajde. Ako ti odgovara, mada su jako tesni. Pa ovaj dijeta. Ja, dijeta, musliko ja. Preklame ti sad o mesto. Jebalo se. Vjerojatno se jebala. Hello, baby. Ne, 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 slušaj. Među sve ove noći... Ja se slušaj. Znaš šta, da mi nisu velike... Bez veze, jel? Jel jesu? Ništa ti ne znam. Pogledaj. Jo, nemoj tešu za mene. Nemoj više ni jedne. Ja druge devojke, muvaš druge devojke ovde. A dobro si, ti se Mića sređuješ svaki dan. Ne trebaju tebi se to radiš. E, imaš druge devojke. Meni su velike ove, Ana. Evo te. Ma ne, Ana, zanimaju mi druge ribe, rekao sam, neću ovo sadio, normalno ću da pričamo i to je to. Luna mi se ovako. Ezi, se konačno izvinim. Samo luda, bre, mi će obrzo. Ispiva sam ovom dano, to sve zanimljivo, znam, ja sam ja budala, kada ti nema se. Ma znam da si me spominjao, ti pezi ti. Nebitno, to je to. Mislim da sam ja ta koja je... Nek su na preskočili tarabu i jarak. Ne, ne mislim, ne, ne verujem, ali... Pa neće, Anđe bi okej. Ne, znaš šta, ne bih voljela da joj se desi ono što je se desilo. I, brate, zauzeti je već. I, brate, ne bi, znaš, ne bi opet da bude ono i... Sad mi se šiši da kuću. A jebi ga, takav ti je taj... Zato što sve je bukvalno ono bilo donekle zbog mene, 100%. Znaš i samo što je bilo. Ja mislim da je nju iznerviralo njen odnos prema njoj, a ne njegov odnos. Njegov odnos prema njoj, a ne njegov odnos prema tebe. Ona je cura koja može furati tu priču. Nije plitka. Ja nisam toliko jaka, jebi ga. Ja nisam toliko jaka da bi mogla da se ja izborim sa njom. Brate, bilo bi mi jako teško i jako krivo ako bi me napala za bilo šta, zato što ovo sve što se desilo nije se desilo namerno. Prosto sjebalo me i jednostavno mi je krivo, brate. I... Ma boli te kurac. Pa nije da me boli kurac, brate. Život je maskembal. Ma pjesma odvajite. Život je maskembal. Znam šta sam provela, kako sam se s njom, kako ona na mene krenula, kako ona provocirala. Ali niste dobro spolja? Jako smo bile dobro spolja, ali imali smo sukob ovde, razumeš? Neće mi pružiti ruku, znam to i jedva čeka da me napadne, brate. Evo, vidjet ćeš. Dobro, nemoj da se, ti se već govnala ko da te napala. Ti se već samo zakopala. Ebi, brate, ti u podsvijesti već sad... Evo ti jedna zelena, kao ovako, i jedna sa cirkonima. Da, lepe su, lepo si mi izabrala. I ove Kylie sjeve, samo što su bili upakovani, ali su oni to meni izvadili sve. E, hvala ti puno. Hvala. To su mi njegov sjajevi. Eto. Aj, probaj samo vidi jel ti. Aj, samo probaj vidi jel su ti dobre ove. Broj si pogodila, da. Pa zato što sam pitala, nisam znala koje tačno nosiš. Znala sam da je nešto veće. 39. 39 nosi maca, da. Da. Jel dobro? Aha. Nisu velike? Taman su mi. Odlično. Dobro da nisam pogrešila. Spavam pored tebe, da znaš. Može. Moram. Šta ću? I tu dobro došla, Anđela. Super, hvala. Super. Vidiš što mi je kupila čizme, a? Čekaj, Matica. Prošetim se. Ona je dospišala? Da. Svršala sam jedno iz 10 kilo. I vidjet će ovog izlepiti su. Sad tu je jedan lep scenarij. Ali je bolja riba nego ikada. Da, meni kaže bruć. Mnogo je dobro. Mislim, grafino... Osebno je. Meni je rekla ona kao, vratit će se, ja rekao, ma ne veruje. Pa da. Kako je dobra, Bože, odavno nije bila bolja. Smršala. Sastanak je ovaj, pa obušao prvo. Pa koji sastanak, ko sad? Volim ovo, čekaj sad, ne pisam. Koji slušim. Daj, ima nešto.
Došli su misleći da će nešto da se dogodi. Šta je ono? Obezbeđenje došlo. Šta će biti ništa? Pa ne, ovo misli su... Hvala se biće postanje, gde će sada kako? Neće vidjeti, ali malo kasnije sigurno, sviraće ništa. Idemo sastanak, ajmo, ajmo, nemoj, ajde, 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 ajmo. Pa nemoj odmah, čekaj 10 minuta, bre. Ne mogu, ja se plašim Bogom. Ja stvarno ne tražim sastanak, majke. Ne, ne, ja želim. Ja želim i još neki ukućani, sedi, smesti se držati. Možeš Maci ili pored Jelene? Dobro večer. Nek sedi sad pored tebe. Pa sješ ću ovdje. Može, može. Ajde, pošto je tek došlo, molim. Ali ja ne znam da li smo mi u programu. Evo ovako, ajde, ljudi! Pre svega, ajde, sedite! Ajde da se, ajde, vidim, nisi se potrebno sa mnom, to je što nekim ljudima, da vidimo zbog čega, ajde. Što ne? Pa šta ne, šta da vidimo? Pa da vidimo zbog čega, šta, kako. Što sam rekao, pod velikom imam tremu, što sam u kuću, znači... Nije, Sanđela, znači sad vas mi ispred tebe, nisi mi čak ni pružila ruku, ne znam zbog čega. Nisam polovini ukućena. Pa dobro, sad ćemo da vidimo zašto, ti da izneseš šta, da vidimo ostali, kako... Mislim da je ovo do jaja tema i do jaja prilika da se okupimo. Ovako, pre svega da poželim dobrodošlicu kao vođa, ovo nedeljni vođa, ovaj Anđeli Veštici koja mi čak nije ni pružila ruku kada je ušla, kaže da je to trema ili ne znam šta je drugo u pitanju. Pa ovaj, voljela bih da čujem komentar svakoga od vas na Anđelin ulazak i da Anđela, vidimo, ušla je sa novom taktikom ili čime već, da vidimo čemu se radi. Ma nisam ušla, no, nisam. Pa komentarišemo, pa što da ne komentarišemo? Prvo ja da kažem okay, kao... Okej, aj prvo Anđela, da, da. Ajde prvo red, ja da kažem kao stari ukućanin ovde, ne kao novi, nego neko kao ko je bio ovde. Ovaj, prvo gledala sam vas, pratila sam vas. Ajde! Gledala sam vas, pratila sam vas stalno, imam i lepih vesti, imam i nekih onako koji nisu baš ono sjajne. Što se tiče vas, nije da, tačno da tebi nisam pružila polovini ukuća na lunu, nisam poljubila ovaj. Ja nisam javila. Ne, Matoroj se nisam javila, znači jednostavno ja ušla sam... Ja sam tebe među prvima. Ne vidim, ženo, znači cijelo dan ja imam dobro, ima tremu. Trebala sam da se spremim, sjedela sam samo u apartmanu tamo. Morala sam da se izvinim Jeleni, jer je to jednostavno sa razlogom. Polako vidjet ćeš, polako. Ajde. Pa, nije morala, nego želela. Želela sam ovaj, i morala i želela nekako i ja jednostavno osjećam tu potrebu, jer sam zbog žene ja napustila reality, napravila sam, počupala sam je i to je nisam počupala onako blago, nego sam malo jače i krivo mi je, žao mi je iskreno iz srca, jer je ona bila neka tu tačka koja meni nije smetala. Jelena ume jeste neko ko ume da iritira sve. Ovi dana, znači malo. Jeste neko ko ume da iritira ljude, ali ona meni nije bila problem. Znači, ja imam nekih svojih ovde svađa i rasprava koje ću nastaviti. Ja sam vas samo zamolila večeras da me preskočite, jer prvo što sam stajala ovde ispred kapije, smrzla sam se u haljini. Znači, nemam jaknu, nemam cipele, nemam ništa, ali ako ćemo da držimo sastanak, držat ćemo ga, nije problem. Idemo, držimo ga i pričamo. Ovako, Luna, prvo ću tebi da se obratim, jer vidim da se gledamo čudno od starta i to. Nakon mog izlaska, ti se sećaš, i ovo vidi obezbeđenje, stoji ispred kuće, pa brate, pa šta je ovo, pa nisam znala. A vidjela se kroz prozor, se vide. Poželjeli su te. Prvo moram da pozdravim staru gardu, znači Žikulicu, Viktorija, tebe. Tanju, sa staru gardu. Gde pa ljudi, Zorana? Vi ste super i vi ste smešni od polovine mlađih. Znači, kad neko matori odvali neku, ono, glupost, to je ono, pet puta gledanje nego ovo. Pa, ako hoće nek dođe. Luna, ovaj, koliko se sjećam, ti se, koliko se ja sjećam, ti si mene isprtila u suzama i ja sam odavde izašla u suzama. Sam te zavoljala kao sas. I ti znaš koliko je meni bilo teško. Ovako, na internetu kruži jedan snimak. Znači, ja bih molila za tišinu samo dok kažem ovo, jer mi je stvarno, jer hoću da raspravim odmah ovo. Na internetu kruži jedan snimak gde ja govorim Saški i Milanu kako ću ja i tebe slobu i slobu kao da rastavim. Znači, to je snimak gde se ja sprdam i gde je tvoja majka i gde su tvoji prijatelji, tvoji fanovi videli svi da ja nemam tu nameru i da sam ja tebi... Kako da mogu da znam kada... E, pa evo sada znaš da ja nisam tebi neprijatelj u kući. Znači, da jesam, mene Anabela ne bi zvala. Svi su mi punili glavu. Ja, da nisam, mene Anabela ne bi zvala, ne bi razgovarala sa tvojom majkom svaki dan. I čućeš i vidjet ćeš da si se ogrešila od mene kad sam izašla. Ja sam ovde, ja sam se vratila, takmičar sam, regularni, nastavljam da budem ovde, bit ću do kraja.
Neprijatelj, i trebaš i meni je drago. Neprijatelj ti nisam bila nikada, to moraš da shvatiš i hoću da jednostavno da uvidiš svoju grešku, koliko si pogrešila kad si govorila 100 puta. Ti si ista, recimo Mini si rekla jednom kao ti si ista kao Anđela, hoćeš da rastaviš meni Slobu. Da li si ti ikada videla da ja hoću tebe i Slobu da rastavim? Samo mi reci, da li si to ikada videla i osetila? Ne, ali sam čula i... Pa čula i ja sam čula. To su mi rekli ljudi koji su s tobom bili bliski. Ja sam čula se, ovdje nema bliskosti. Ljudi, shvatite, ovdje vam niko nije prijatelj, ovdje prijatelja nemate. Ne znate šta radite jedni drugima iz leđa kad odete sat vremena da popušite cigaru sa nekim drugim. Ne znate šta, znači, mjesec dana sam na polju, mjesec dana sam provjela uz televizor. Koliko ste jadni i bedni kada lažete i govorite da volite nekog. I onda odete i kažete to, to, to i to i to. Ne govorim za sve, govorim za većinu. Svaka čast pojedinci. Znači, ja smo iskreni prijatelji. Zdravo, Miki, kako si? Zato što nemate vremena da se odvojite. Samo ne zameram ti, opušteno. Ađa, znači, izvini, pošto si rekla svi, Maci, ja smo iskreni. Ne, ja kažem, ja sam rekla većina. Neću sada da navodim ja ko i šta. Znači, ja ti samo kažem, ja ti nisam bila neprijatelj, zapamti, nikada u ovom realitiju, niti ću biti. Okay. Nikada. A mogla znači, da kažem se. Ruka ruci, pogrešila si što si tako komentarisala na taj način i to su zamerili. I tvoji fanovi su mi slali poruke. I, znaš, ne mogu da iznosim informacije iz spoljnog sveta. Okay. Ali ogrešila si od mene. I majka će ti reći, nemoj stani, prka, prka. Daj, bre, Miki, šta je to? Pičko, jedna, šta ja pametan učite? Šta ja pametan učite? Bolje čovjeno, šta je? Pičko, jedna. Bolje čovjeno, šta je? Ajde! Bravo. Da vođu čopora. Mangu se jede. Ja je nije doneo poslu. Više da sad kaže. A ne zima. Ne, ne, ne. Ne više. Vođu čopora. Je stvarno treba da majke mi. Šta je pipi? Mićo, šta ti je čoveče? A pravi preku, čim nije glavni? Ili ima mater. Nije, nema ovdje sad ko je glavni, ko nije glavni. Ljudi, ja sam došla, vratila sam samo da vas obratim. Odraza fikusa. Da čestitam Janjuševoj čerci rođendan. Srećan ti detetu rođena, ljubavi sve najbolje mu želim. Da je živa i zdrava 100 godina. Pošto nisam bila prisutna, gledala sam svadbu, sam pratila isto njima, sam čestitala. Ja se stvarno izvinjavam pojedincima, nisam, ne mogu svima sa 35 ljudi da se izljubim i da obraćam se sada onome kome imam potrebu da se obratim. To je bila Jelena, sada Luna. Polako, tek sam došla, ne idem nigde. Ono, vratila sam se u kuću, hoću da se okupam, da nađem garderober, da legnem ono. Mogu sad da ti govorim? Mislim, došla sam kući, jel svatate? Da. Dobrodošla. Dobrodošla. Moj, dobrodošla. Ovaj, pre svega... Saobraćajac, bolje te našla. Nemoj da reći se te boje. Morite, obukati se kod saobraćajac. Kad god me zaustavi, ja tebe vidim. Verujem. Sednem u kola, Saška Karan. Sednem u kola, Saška Karan. Molim te, nemoj više. To je dobro. Ti imaš dozvolu. To je dobro. Filipe! Nemoj! Gledaj! Gledaj! Gledao tebe da će... Šta je to? To je kad imaš potrebu, nekog udariš, udariš da mraz. Laže! Da, da, da mraz se udara kad imaš potrebu. Nemoj još! Ne. Mogu da odgovorim Anđeli, brate! Ajde da kaže Luna, čekaj, još ću da čujem. Evo ovako, pre svega dobrodošla, drago mi je da si se vratila. Ajde da čujemo, ljudi! Ajde stvarno da čujemo. Ti znaš da... Ti vrlo dobro znaš koliko sam, koliko ja tebe volim. Ja znam i meni je bilo krivo kad se... I koliko sam te zavoljela za, ne znam, koliko je bilo kad si otišla, mjesec dana, nemam pojma. Moram sam da ti kažem, jedna fotografija će ti sve reći kad budemo izašle napolju, koliko su ljudi, koliko ljudi dela i koliko smo, ja i ti, to je moje i tvoje sa ulaska, gdje sve ti ovako držimo za ruku i ovako gledamo jedan drugu u oči. Znači, nemoj to da radiš, veruj mi, okay, suze mi idu sada, to je počeće mi suze. Ogrešila si se od mene i krivo mi je mnogo. Okay. Došla sam ovdje, znači, prvo, vidiš da se obraćam prvo Jeleni zbog incidenta, sad tebi, pa ću onda polako okay, svima. Znači, krivo, ako ja sam... moram, ako ne moram, imamo dana, jebote, nemojte me sad odmah rešetati, bre, ono... Ti kad si... Čekaj, samo da završim, molim te. Htjela, znači, samo da završim, please. Znači, ti kad si izašla, meni je stvarno mnogo bilo teško. Majke mi, to večer sam bila, znači, stvarno mi bilo mnogo teško. Baš, bukvalno sam kukala i ne znam, stvarno ne znači se više ko mi je. Svi su mi se svi strane prilazili i govorili kako sam glupa što plačem za tobom. Ali ti, valjda, zato što Luna, ti htjela da razvojiš... Ti jesi mlađa, razvojiš... meni je malo naivnija i sve to. Anđela, ali ti nisi valjda izvini, slepo, valjda vidiš i slobo neka ti kaže. Znam, ali ja u tom trenutku... Osjetila, da li ste vi nekad osjetili da ja ti nešto si... Šta je s tobom je ovo? Nešto si već čudan, majke. Danas sam cijel dan. On je nalazio da me regođen. A kako zbog tebe? Kao da mu se promenila faca. Preležao sam cijel dan. Kao da mu se promenila faca. Danas mu ti dobro, šta je sa ostalim danima? Kad je non stop me vrlo za ovim stopom. Vane, ti si dobro. A kaže da je to super. Veruj mi. A kao zaljubljen je u Lunu.
Dobro, nije pa... zaljubljen, ali ti je lakše? Ajde. Pa što nije sreće? Dobro, pusti me da kažem nešto. Ovaj, znači, to je bilo stvarno katastrofa za mene. Kako je čudno ja sam sad prišla, ovdje. Ja sam prišla... Anđela, brate, pusti me da završim, da, jebote. Koji ti je? Daj nekad nekom reč u životu. Dobro, znači, ja sam prišla prvo Jacksonu, sam prišla, jer znam da on bio do neka najviše blizak sa tobom. I pitala sam ga da li si ti imala neki plan da razviješ mene i Slobu. On je, šta je rekao on? Ti si bio sa mnom. Nije rekao da si imala neka plan. Samo da, nebitno, kruža te priča. Mene je to mnogo povredilo. A koja, jednostavno... šta si rekao, ako mogu da znam? Ne, on je rekao, nije to, nije to tako, nije to baš tako, ali kao, nije tada pričao uglavnom o tome. A što pa, ja nisam imala... Ne, i meni je to dalo neko, neki vetar u leđu. Bolje njemu da se... smo akteri te priče, ja imam njemu baš, da se... ja znam drugačije. Stani, Milone. Ja moram i njemu da se obratim i Mini, ja ne znam, pre neki dan sam... Ja bi da preskočiš mene ako ćeš da pričaš, ja ću pa neću pričam o tebi ništa, a ovo za Slobuj... Ne govorim o tebi sad, ja bih samo htjela da kažem Mini ovaj, isto, pošto sam pre neki dan čula da je neko rekao valjda nešto si se osilila od kako izašla i da li ti je lakše i da li ti je lakše da kada sam ja izašla, Mina je rekla da je nešto u smislu lakše jer ne želi da deli Nemanju. Ja sam već mjesec dana u srećnoj vezi na polju i zaljubila sam se i imam nekoga. I mnogo mi je lepo i vidjet ćete uskoro ovaj... Drago nam je. Da, i ovaj, stvarno je to istina i novinari znaju na polju i znaju i ko je i šta je. Tako da stvarno mi je ovaj, moje srce pripada nekom drugom. Ne, nije. Ovo nije, nema veze sa... Ok, samo hoću da skratim, molim te, samo da ti kažem. To moje srce pripada sada nekom i meni je... Ja se osjećam, prvo sam zaljubljena, ja ne znam šta pričam, verujte mi. Izvini, nisam tu. Ja sam ti prva rekla da će biti tako kada budeš izašla, tako da mi je drago da si našla muškarca. A dobro, vi čuo sam ja dosta vas koji me zovu nazad da se vratim u kuću. Ono, znači, da, Mića. Nisam puno, u početku nisam puno gledala. Većina te prizivala zbog mene da bi se ti svađala sam. A nemam ja potrebu, sa tobom, jer ja ti kažem, ti meni ništa lično nisi skrivila. Ja, ti si bila tačka, znači ti si se našla u pogrešnom mjestu, kako se kaže, u pogrešnom vremenu. Tako je. Znači nisi kriva i to je to. Ja nemam, ti si, ja sam tebe samo gledala, nikad nisam slušala. Ja sam tebe sjed Jelena kući slušala. Ja sam shvatila koliko su oni ovo smorčina bez tebe, veruj mi, koliko su oni dosadni. Ja iskreno kažem, vi ste bez Jelene ljudi, pa da nema nje da drži, veruj mi, da upada u reč. Ne može, ali verujte mi, pa znate šta je na televiziji? Vi niste na polju, majke mi moje mile. Toko bude monotono, neki put toko bude dosadno, da nema nje da upada u reč i da skače, pa poubijali bi se od dosadne. Ja verujem da ću sada da promeni možda mišljenje kad sam... Verujem da ću promeniti, znači mi su svi izludali. Ali dobro misli, sve, ono, ili imate hrane, ili ima niko hrane? Da. Čuvamo tvoju hranu koju se nam ostavila. Imamo to nešto. Ja našao tvoju Pavla. Ovaj. A ja, jesi vidio, sećate se sam ostavila? Boro, koji keš? Nije ona odnela. Dobro, ajde, kažem samo što je rečenicu. Drago mi da si se vratila. Izvini ako sam pogrešila. Ja sam mislila da je istina jer su stvarno mnogo ljudi mi to prišlo. Reklo, mnogo sam se osjećala užasno i kao da si me izdala. A znaš da ste ti, Teodora, jedina devojke koje ste mogle s njim bukvalno da budete pored njega. Da se grlite s njim, meni to ne bi smetalo. To ćeš vidjeti kad budeš izlašla da te ja nisam izdala. I ja moram da sedem, ne mogu još... Tako da, ovaj, volim te, drago mi da si došla. Izvini što nisam nijednom te bila pozvala na jednom live-u. To sam namerno radila. Nisam htjela jer sam stvarno bila, majke mi sam se osjećala povređeno. Nisi imala potrebe, verujem. Bila sam jako loša što se tiče tebe i to je to. Želim ti da budeš ovdje i da ne budeš, da još u životu ne budeš u onom stanju. Ja sam, ljudi, ja sam, verujte, ja sam došla u miru. Majke mi, ja samo belu zastavu što nisam ponela, ovako. Da, ja sam sad zaljubljena i mene ništa ne zanima. Mene samo zanima da nađem krevet, da se presvučem. Dobro, Anđela, moraš da znaš oni s kojima si bila dobra, evo i ja i Luna smo iz komentara. Ja tebe... Da mi je krivo bilo što se nisi javila. I ja i Luna smo iz komentara. Kako na telefon, na šta, na Viber da te zovem? A sad i mene i Luna kad sušu skulina. Ma ljubavi, ušu mene znaš. Filipa, znam bre, koliko znam, 10 godina. Znaš i mene. Prošla sam, nemoj da me zamerite, da si ušla sam u kuću, pod stresom sam. Ja sam, evo ja, ja sam prišla. Mene nisu, majke, evo ja. Evo, mata je korica, sam broj kukula koja. Anđela, to što ti smiriš. Anđela, svi se potrebi, svi se potrebi. Drago je. Anđela, samo se, evo, mata je presa, oni koji nisu prijatelji,
bili potpuno sam te kupim. Što ti? Ne, to me ne želim. Vidi, ja nisam ovako jedno objašnjenje. Znači, odmah da se ogradimo toga. E, ne prozivaj me da sam sirotinja. Masi nisam kupila čizme zato što su meni mačići rekli ili je meni neko rekao to, već zato što je devojka mene nahranila 10, 15, 20, 30 puta, isto kao i Luna, isto kao i neki ukućani ovde, kad nisam imala... Pa, ni sebi nisam kupila gaće čarape. Nemoj da mi gledaš šta. Ja sam njoj kupila čizme jer mi je krivo, jer sam čula da je Zorana polomila. Tako je. I meni je, brate, to je moj gest, znači, od mene ti lično. To meni ne znači ništa iz mog džepa, znači jedne čizme. I ne samo to, dobila sam mobilni glas. I samo jedna informacija, jako bitna, molim vas, sada me dobro čujete šta vam govorim. Uništavanje tuđih stvari od večeras vam je strogo zabranjeno ličnih stvari. Plaćat ćete mesečnim, nedeljnim honorarima, ozbiljnim kaznama. Znači, ne mora da stigne pismo. Bravo za produkciju! Ne mora da stigne pismo. Ja dolazim iz produkcije 100 metara odavde. Znači, ozbiljno vam kažem, nemojte uništavati tuđe stvari. I još jedna sugestija. Znači, ovo je i sugestija i predlog. Ko shvati između redova, znači, ko me razume, razumeće. Kad su žurke, mikrofon, ne uzimate. Užas je. Ne. Jebeni, ne. Hvala ti puno. Na poklon dobila sam i ogrlice i sjajeve. Sve se znala. Da, imaš i Harbinu, dobriš. Hvala na prvo, Anđeli, evo ja imamo potrebu da se obratim. Hvala Anđeli na ovoj informaciji. To je bilo prošlo najviše. Znaš, kad sam bila u onom fazonu, šta daš da je prebiješ, razumeš, da učim na to. Ona preti, non stop da će glavu da mi razbiti. Čula sam to. I danas sam baš mnogo nervoza zbog nje, zato što sedim ovdje. I tamo si mi preti, ja ne laži sam. Dosta vas je, moram da kažem da je dosta vas puklo psihički ovdje. Da, i to je stvarno teško jer ja sam bila ovdje mjesec i nešto i otišla sam i napolju sam prvo bila u šoku. Znači niste svjesni kad izađete napolju kako je to drugačije. Napolju sam prvo bila u šoku pa sam onda dolazila sebi polako. Znači sreća u nesreći je to što sam našla i da kažem ljubav i što sam se skrasila i što mi je to malo pomoglo. Ali ispala sam iz koloseka, treba ti neko vrijeme da se vratiš, ono uzmeš telefon u ruke, gledaš ono Instagram, ono kao slova sitna, ono ubadaš ovako kao, znaš, ne vidiš, ono pritiskam ovako dugme, ono ne mogu se naviknem, ono 2% baterije, ja ne vidim ovako, gledam, razumeš, ono. Tako da malo je čudno kad izađete odavde, kad budete izašli, vidjet ćete koliko je napolju lepo i koliko je u stvari nekako ovo jedan bitan period života vama bitan na vaš način. Ja znam zašto je meni ovo bilo bitno. Da li zbog popularnosti, da li zbog para, da li zbog nekih grešaka, da li zbog nečega što trebam da naučim u životu ili da li zbog toga što sam se pokajala, što sam to uradila Jeleni ili zbog 100 nekih stvari i koliko se napolje, u stvari može da ti se desi nešto prelepo kao što je meni kad izađeš. I ne znam, ima razloga što smo svi ovdje, verujte mi. Mogu ja sad da... Sve je lepo, samo se mi nasmijete i sadite koliko je život lepo, verujte mi. Bez obzira što ste sada ovdje u ovoj kući, život je prelep. Majke mi, moj milik. Ja sad, ako mogu da dobijem reč... Ti nisi došao pre nedelju dana, Miljane, ali oni jesu u logoru. Da ovako pred svima... Dva mjeseca, drži ljudi, četak zbog robije. Razjasni neke stvari, pošto kada je Anđela izašla iz kuće, ja sam prva rekla da prišla sam da nema više nikad u životu da dozvoliš sebi. Da dozvoliš sebi, to ti izbaci neko iz takve, da, ali ja ne mogu, ja sam impulsivna. Ja ne mogu da ne dozvolim. Da nije bila Jelena, bio bi neko drugi u tom momentu tu. Ja bi pukla pa bi pukla, jer je meni bilo teško, razumeš? To je jedan od razloga što sam ja Anđeli. Jedan od razloga šampioni što sam pružio ruku Anđeli je što mislim da je iskrena i što mislim, što znam da ja nisam mogla da budem razlog zato što je Anđela bio... Zakuvava se!